potencijima ljudi, dobrodošli naš novi video na Bobom bloga životinje. Ovo je, znam da nisam dugo izbacio video, ali imamo novog ljubimca, mislim prvog ljubimca. To je Brasta Agama, Brasta Agama, zove se Blue. Mala je beba, 20 dana ima. Da je se rodila. Ovo je zašto njezin terarum, ali bit će još nismo bili još spremni da će doći, ali eto došao i da. Ovo je prvi video. Ovo je sa akvarijom, ali no hate, ali kad raste imat će svoj veliki terarium. I da. I eto, da vam ja sad ne dugačim, da vam sad ne dužim, sad damo njegovu hranu, malo je, imamo samo jedan komad. Evo ga, to je Uluša. Uluša sam našla iz prikuće, jedan je bio jedan skakač koji smo bacio, on ma je pojel, ma je tu jednu mulu. To su njegova drva, jedan kamen, tu je salat, ali nećemo samo pričati salat. Tu je pusti za vodu, ali bit će još bolje, zato su juče sam ga dobio. I da, eto, vidimo se i bit će još videa od Brasta Agame Blue i čao.